Predsednik srpskih radikala ukazao je da je predloženo rešenje za izbor sudija i tužilaca nelegitimno zato što je to sudska grana vlasti i što, kao i ostale dve grane vlasti, mora imati osnovu u narodnoj volji. Ni narodni poslanici, ni članovi vlade, ali ni sudije i tužioci ne mogu sami sebe da biraju, jer to ne bi bio demokratski izbor vlasti. Međusobna kontrola sve tri grane vlasti mora da postoji, ali to ne znači da jedni drugima mogu da se mešaju u nadležnosti. Jedini način da se postigne taj stepen demokratije jeste da svi građani upisani u birački spisak izađu 16. januara na referendum i da na referendumu zaokruže ne. Svest naroda mora pobediti nesmotrenu i štetnu odluku vlasti da ponizno prihvate stavove Venecijanske komisije koja im je naložila rešenje suprotna rešenjima u najrazvijenijim evropskim demokratijama. Šešelj upozorava da predložene izmene ustava neće doprineti efikasnosti i pravičnosti sudova, što narod očekuje, ali će svakako povećati korupciju i samovolju u srpskom pravosuđu.